Dobro veče, moje ime je Jovana Bogoslovov, Jovana Lučić-Gajić Bogoslovov. Dobrodošli u još jedan live streaming koji možete da pratite i upravo pratite na mom YouTube kanalu. Ko je zakasnio ili ko ne stiže u ovom trenutku, ovaj snimak može da pogleda naravno i na stranicama časopisa normalno.rs. Veliki pozdrav naravno za moje divne kolege iz ovog fenomenalnog magazina na kome ovako, ako ste listali magazin, ste mogli da vidite da ima mnogo ovako zanimljivih stvari koje se ne dotiču ovih svakodnevnih teških tema u Srbiji, nego se više bave društvom u celini, društvom, kulturom i ostalo. Dakle, još jednom dobrodošli. Ja kasnim kao i obično nekih 20 minuta i sada se smeškam i razmišljam kakvo je ovo rasterećenje u odnosu na televizije na kojima ste me gledali 20 godina, pa krenete, evo danas je u Beogradu poplava kiša, krenete u pravcu televizije, a onda se negde zaglavite u saobraćaj, onda bude drame sa obe strane. U trenutku kada krećemo sa naravno ovim snimkom, krećemo u najgorim mogućim uslovima. Recimo, evo, u momentu kada se pravi ovaj live, tranzitni Saturn je u uglu, Mars je u uglu, što generalno daje neprijatnosti. Da smo bili pametni, počeli bi ga recimo pre nekih pola sata, sat, kada je Jupiter bio u uglu, pa bi onda bila i energija daleko drugačija. No, kao što mnoge stvari ćete videti da u životu ne možete da namestite, pa čak i konsultujete astrologa ili recimo hoćete da odaberete pravi trenutak za započinjanje posla ili pravi trenutak za bilo šta, kakvu god lekciju mi da napravili, na kraju će biti onako kako treba da bude. U ovom trenutku tranzitni Mars polako napušta opoziciju sa Saturnom i to je sva ona muka koju evo mi nosimo pa jedno već mesec dana unazad intenzivno, odnosno od kako je tranzitni Mars ušao u znak raka, tako je krenulo mnogo tenzija, opozicija sa Saturnom je upravo i dala to suočavanje sa nekim akcijama koje su propale u našem životu, ređanje jedan za drugim probleme i naravno doneo je ovaj tranzitni Mars opoziciju sa Saturnom jedan i ovako opšti ukus, da kažemo negde i pa recimo i bez izlaznosti u velikoj većini situacija, tereta, dugova, tenzije, agresije koja se događala u međuljudskim odnosima, naravno malo i pokvario ovo vreme, odnosno vremenske prilike, samo što Mars opozicija Saturn nema nikakve veze sa poplavama koje se događaju, to više imaju neke druge stvari o kojima ću ja pričati jednom prilikom. Merkur se odvojio od tranzitnog Marsa, što znači da je gomila ovako ishitrenih, ružnih reči, naročito vezano za ukućane ljude koje su vam bliski prošla. I ono što ćemo mi imati za koji dan je prelazak tranzitnog Merkura u znak Lava, što znači da ćemo svi hteti ovako da dođemo malo do reči ili da jednostavno pohvalimo i sebe i ono što mi radimo. Evo ja ću da pozdravim gospođu Aranku koja ostavlja komentar. I naravno da pozdravim sve vas, koliko vidim 59 vas u ovom trenutku prati ovaj live. Gde god da se nađe tranzitni Mars, Mars je mali malefik i to je planeta koja uvek donosi nevolje u Marsu, nemate ništa što nema u sebi duh, da kažemo, negde nasilja, agresije, napada. Primer radi, imate jedno malo pravilo i u natalnoj astrologiji, da gde god da se nađe Mars, taj će organ u jednom trenutku biti sklon povredama ili upalama. Pa recimo, kogod ima Marsa u znaku raka, njemu će sasvim sigurno želudac, stomak biti problematičan. Neretko, recimo, žene sa Marsom u znaku raka imaju, pa recimo, bar carski rez ili neku operaciju slepog creva, odnosno, uslovno rečeno, nož u stomak. Za koji dan, zapravo 3. jula, kako se Mars bude preselio u znak Lava, mi ćemo imati nasilje vlasti ili ćemo imati nasilje šefova, autoriteta, pa između ostalog i vršnjačko nasilje kod dece. Za razliku od Marsa,
su u raku koji daje nasilje naroda ili nasilje ukućana ili ljudi koji su vam bliski ili recimo nekakve konflikte vezane za poreklo, tranzitni Mars u znaku lava će prebaciti lopticu na upravo teritoriju za koju je zadužena uslovno rečeno vlast. Tranzitni mesec ide u konjukciju naravno sa Neptunom i postoji jedna priča koju sam ja davno objavila na mom web sajtu, a to je ono, verujete li u svet nevidljivog. Uvek kada se tranzitni mesec i Neptun nađu u znaku riba, vi poželite da pobegnete u neki svoj svet, da se izolujete od stvarnosti, čitate knjige, gledate filmove ili jednostavno dan provedete u nekoj vrsti svoje izolacije u nekom svom svetu. Ja se nadam da ste vi to danas lepo uradili, zapravo da ste pobili od nekog, da kažemo, stvarnog sveta. Tokom jula mi imamo nekoliko jako važnih stvari koje će se dogoditi, a to su solarne i lunarne eklipsa koje će se dogoditi u znaku raka, odnosno u znaku jarca, i to su, da kažemo ovako, počeci velikih promjena koje će obeležiti 2020. naravno obeležiti i 2021. godinu i samo uvod u veliku superiornu konjukciju koja će se dogoditi u decembru 2020. a to je konjukcija Jupitera tranzitnog i Saturna. Ova konjukcija doslovce i istorijski predstavlja uzdizanje određene imperije ili pad određenih kraljevstva ili vladara. Ja ću samo nagovestiti, o tome ću detaljno da pišem i na svom web sajtu i naravno na sajtu magazina normalno.rs. Konjukcija Jupitera i Saturna uvek za sobom donese vladara i stradanje vladara, pa ću vam ja napomenuti da je malo iza ove konjukcije stradao naravno i John Kennedy, da je ubijen i Zoran Đinđić i da je mnogo toga se dešavalo, rekli smo, o tome ćemo mi posebno. To običnog čoveka ne interesuje i obično ono što vas zanima je šta se meni danas dešava ili šta se tiče mojih leđa, da ne kažem, da ne pominjem neke druge organe. U ovom momentu je tranzitna Venera u opoziciji sa Jupiterom. Opozicija sama po sebi predstavlja neprijateljstvo. Mi o tome već pričamo. Predstavlja ono što mi najbolje vidimo. Zapravo predstavlja svakoga koji je preko puta nas. Predstavlja i neprijatelje, čak i one neprijatelje koji su u stanju da urade sve na najpogrešniji mogući način da bi došli do cilja. I ono što vi imate kao karakteristiku za juče, danas i ove dane jeste pojačana potreba za troškom, onda pojačana potreba naravno i za pažnjom, ljubavlju. Ja mislim i u jučerašnjem klipu napomenula da kogod ima Veneru u opoziciji sa Jupiterom pre ili kasnije bude žrtva nekoga ko pokušava da ga iskoristi finansijski ili kroz neku vrstu protekcije ili emotivno ili kako god već hoćete. Tako da i u današnjem danu, ovaj aspekt koji već polako prolazi, i u današnjem danu i u narednim danima se spremajte, eto, da dobijete malo više zadovoljstva, da potrošite malo novca ili naravno da uživate. Ja sam i rekla pre neki dan, ovo je najbolji aspekt ako ste na godišnjem odmoru, pa mnogo trošite, ne radite ništa i budete lenji do mile volje. Elem, kako Venera napusti opoziciju prema Jupiteru, tranzitna Venera će naravno ući u kvadrat sa Neptunom. Kvadrat Venere i Neptuna je vrlo zanimljiv zato što daje, između ostalog, borbu, odnosno sukob sa iluzijama. Već smo rekli da ova opozicija Venere prema Jupiteru definitivno daje približavanje drugih ljudi zbog neke vrste koristi, jel da? A kvadrat doslovce lomi stvari, zapravo lomi kolena bilo koje vrste iluzija. Sam aspekt kvadrata predstavlja sukob, borbu dva različita principa i mi sad imamo ovde principe misli, komunikacije, kretanja. Naravno, Venera se nalazi u promenjivom znaku zajedno i sa Neptunom i Jupiterom, a promenjivim znakovima vlada Merkur. Znači, ovde imate princip razmišljanja, komunikacije između dve osobe i kvadrat sa Neptunom, to je otkrivanje laži.
U narednim danima, znači sutra, preksutra, možete jednostavno da otkrijete da vas je neko slagao ili da jednostavno nađete neku poruku. To može da bude jako stara poruka, uopšte ne mora da bude nova poruka. S obzirom da će Venera praviti 150 ili inkonjukciju, jedan nevidljiv aspekt prema Saturnu, i da zbog nečega šta ste saznali vezano za osobu koja vam je draga, bez obzira da li je to vezano za prošlost ili je vezano za ovaj trenutak, da jednostavno dođete u dilemu da se natežete, prilagođavate ili možda i prekidate odnos u kojima se nalazite. To može da znači da ćete čuti neku informaciju ili da ćete pronaći neku poruku ili da ćete jednostavno saznati nešto šta će vam razbiti emociju. Kvadrat Venere prema Neptunu daje jednu vrstu ozbiljne patnje, zato što velika većina onoga što spada u ideal prema voljenoj osobi neće biti ispunjena. Zapravo daće jednu vrstu razočarenja osobom koja vam je u ovom momentu draga. Venera predstavlja i sestre, predstavlja i drugarice, pa neka vrsta zbunjenosti vezano za sestre, drugarice takođe može da dođe u obzir. Venera se uvek bavi svakom vrstom hedonizma. Ja sam svojevremeno i pričala o tome da je Venera najsebičnija planeta i da ona hoće sve sad i odmah, između ostalog da voli užitke svake vrste. Naravno, Jupiter i Venera su i veliki takozvani benefici koji vole pre svega pare. Pa kad imate Veneru u ovakvim aspektima, neka vrsta nezadovoljstva, razočarenja može da se dogodi zato što jednostavno nešto ne možete da dobijete. Trenutno se Venera i Mars ne vide. Ljubavni život, kakav god vam je u ovom trenutku, sigurno ne trpi bilo kakvu vrstu iznenađenja. Odnosno, ne događaju se stvari koje vam ne bi pale na pamet do sada, ali će, da kažemo, ta neka vrsta iznenađenja vrlo brzo krenuti, i onda se spremajte da kako Venera i Mars budu u istom znaku, da će naravno doći do jedne vrste, da kažemo, negde zaokreta. Ja sam se svojevremeno šalila, pa sam rekla da ljudi koji imaju Veneru i Mars u istom znaku su generalno ljudi koji nemaju baš nešto ukusa kada su u pitanju pripadnici suprotnog pola, i kao što vidite, tokom jula se neće dogoditi konjukcija Venere i Marsa, to će se dogoditi tamo negde tokom avgusta kada vam grupa astrologa spremi jedno iznenađenje, ali će se dogoditi zapravo tokom jula početak trigona Marsa prema Jupiteru, što znači da neka vrsta razrešenja, naročito pravnih razrešenja, će doći na red. Merkur usporava pred retrogradni hod i, kao što vidite, krenuće retrogradno 7. jula sa nekog petog stepena znaka lava, vratit će se ponovo u znak raka, što znači da taman kad budemo krenuli da pričamo o sebi ili o deci ili o stvarima koje volimo, će se misli za trenutak vratiti u pravcu doma, kuće, porodice, okruženja i ostalo. Ono iznenađenje ili ona pasivna faza u kojoj se mi sada nalazimo vezano za ljubavni život, pa samo otkrivamo neke stvari iz prošlosti, pa hoćemo pričamo, nećemo pričamo o tome, zapravo to veliko iznenađenje na ljubavnom planu kreće negde oko 8. jula, kada će tranzitna Venera doći do sekstila sa Uranom, i tada svi vi koji ste slobodni na ono pitanje kada će neko da se pojavi, ili kad će nama rakovima, ili kad će nama jarčevima, ili nama ribama malo u životu da krene, lepa, vi se spremite lepo za mesec jul. Tokom jula će biti mnogo iznenađenja. Sekstil Venere prema Uranu nikada ne daje odnose koji traju. I to su najčešće odnosi koji su poprično različiti u odnosu na ono šta mi do sada srećemo, odnosi sa ljudima koji nam u nekoj redovnoj situaciji nikada ne bi pali na pamet, odnosi u kojima mi trebamo da se menjamo, odnosi koji nam daju jednu malo drugačiju perspektivu, i naravno odnosi koji se okončavaju. Ja sam recimo više puta naglasila da ovaj odnos Venere prema Uranu i ne mora da bude kratkotrajan. Jednostavno, to su trenuci u kojima se sretnu dva totalno različita sveta pa se spoje u jedan isti.
Elem, do kraja juna ili ovo što mi sada živimo, imamo još uvek malo, da kažemo, neku vrstu napetih aspekata koja će potrajati još jednu nedelju dana i tamo negde od 2. jula očekujte da će stvari krenuti jednim drugim tempom. U sledećem video obraćanju koje će se dogoditi za dan, dva, pričat ćemo o prelasku tranzitnog Saturna u znak Vodolije, koji će se dogoditi od početka naredne godine, o Jupiteru koji će biti prvo na trenutak malo zajedno sa Saturnom u znaku Jarca, a onda 2020. godine u decembru sa nultog stepena znaka Vodolije će napraviti jednu veliku revoluciju, smenu jedne ere, jedan novi početak za sve nas. Ja ne bih da vas plašim, ali ću vam samo reći da u trenutku Kosovskog boja je Saturn bio u Vodoliji, da svaki put 92. godine kada je Saturn ušao u znak Vodolije, znate šta se dogodilo, da uvek ulazak Saturna u znak Vodolije daje potrebu da se oslobodimo neke vrste ropstva, ne samo kapitalizma, ne samo tlačenja, nego da se jednostavno događaju stvari koje su u jednom trenutku van kontrole i u kojima mi učestvujemo. Ako vi kažete šta me briga šta se događa po belom svetu ili šta me briga šta se događa u politici, ja ću vam reći pa bit će vas briga zato što će se ticati svih nas. Ono sa čim mi sada živimo je Mars opozicija Saturn, to predstavlja izdaju, recimo evo Sunce ide ka opoziciji sa Saturnom, bit će tu ako se ja ne varam za jedno 16 dana Sunce opozicija Saturn, prisetite se one priče da ćete pronaći neku informaciju vezanu za prošlost i osobu koja vam je draga, a Sunce opozicija Saturn znači i suočavanje sa prevarom, izdajom, da je na kraju krajeva, ako pričamo o politici, otkrivanje tajni vezano uvek za nekog bruta koga imamo u sopstvenoj okolini i naravno daje, da kažemo, negde i potpuni preokret koji nas čeka, evo, kao što smo rekli, za nekih desetak dana. Znači, spremite se, izdržite još malo, još nedelju dana tenzije, a onda ulazimo u jedan malo bolji period. Ova Venera je znaka blizanaca koja uporno priča već danima i koja ima kandidata 1, 2, pa se stalno nešto dvoumiće, vrlo brzo u znak raka, a onda će krenuti ona sezona krečenja, velikog letnjeg spremanja kuće ili jednostavno ljubav koja će se okrenuti u pravcu osoba koje su vam bliske. Do sutra, otprilike u isto vreme, želim vam prijatnu noć, uživajte i naravno na web stranici normalno.rs imate opciju postavljanja pitanja astrologu, znači ja ću pre početka svakog obraćanja odgovoriti bar na jedno dva pitanja, imate opciju kako da dođete do mene i naravno imate i reprizu ovog obraćanja. Prijatna noć!